Halo, Zvonko. Veš kaj bi te rabo, da mi poiščeš? Kje živi Igi Šnoflju, znaš? Jedu, imam nešto dobre. Ne bom nič. Ima nešto raj. Ti rekao da nas... Sve me boli. Daj mi dolar! Slušam! Nema sumnje da će ovdje uvek tako biti. Pritivan je priti zemlja, mi smo ljudi priti. Nema sumnje da će ovdje uvek tako biti. Pune radnje, razne robe, puni buđelari. Svako može sve da kupi ili da iznajmi. A te nisam do kaj reći. Ti bi ovaka možda? Da te rekao kaj to je bilo dobra, ej, super, bla. Nisam se zvao. Ja sam samo što ja sam srećan samo.